Lepo. U ime Rimokatoličke crkve govoreće fra Zdenko Gruber, gvardijan Subotičkog samostana. Draga braćo i sestre, drago mi je jako da smo večeras ovde zajedno i da razgovaramo o miru. Siguran sam da Bog to od nas očekuje i siguran sam da i ljudi to od nas očekuju. I drago mi je što već to što će nas videti zajedno će već puno toga značiti, doneće niz dobrih poticaja. Evo, moj prethodnik rabin je govorio o novoj generaciji koji će biti graditelji mira, pa evo, ovo je sigurno jedan korak u formiranju takve generacije, mali naravno. Drago mi je da sam večeras ovde kao član Katoličke crkve i Franjevačkog reda u njoj, kom pripadam, koji malo prati što radi Papa Franjo, slušali smo, govorilo se o njemu večeras, jasno je da mu je jako stalo do mira i da se jako zalaže za mir na svim razinama. Sveti Franjo je bio čovek mira. On je prepoznat kao univerzalni brat daleko izvan granica katoličanstva i hrišćanstva. Nije slučajno da je Papa Vojtila, o kome smo čuli lepo večeras od naše konzula Pleše, da je baš u Asizu pozvao predstavnike religija, svih religija sveta. I to je bilo 1986. godine. Oni su se sastali i došli su da mole za mir. I bili su ne samo deca Abrahamova, bili su i budisti, i hinduisti, i šintoisti, i svedo indijanaca, i predstavnika domorodačkih religija s raznih kontinenta. I molili su se za mir. Mi koji želimo biti Božji ljudi, svakako moramo biti graditelji mira. To je neizostavno. Papa Benedikt XVI, nemojte zameriti, ja to te neke katoličke izvore, nadahnjujem se na njima, nadahnjujem se na drugima, lepo je govorio naš konzul, jeli, ali evo, sad su mi ovi najviše prezentni. Papa Benedikt XVI, veliki teolog, govorio je kako mir ne može doći samo od ljudskih nastojanja. Da pravi i trajan mir može doći samo od Boga. Ako slušamo Boga, ako mu dajemo mesto u svom srcu, da onda on uništava egoizam koji često vlada u odnosima među ljudima i u odnosima među državama. A da Bog, kad ulazi u naša srca, da potiče na pomirenje i na mir, i čak i ona jako tvrda srca. Tako da je naša odgovornost kao predstavnika vera jako velika i mi bismo se morali češće ovako sastajati, razgovarati, komunicirati, biti u dogovoru, zajednički raditi dobre stvari. Negde u korenu deca Abrahamove stoje zapovedi koje su dane na Sinaju. Zapravo, dobro, to je malo kasnije, ali u korenu života, po onome kako nas Bog uči u Bibliji, stoje zapovedi koje su dane na Sinaju, gde imamo zapovedi koje se odnose na odnos čovjeka prema Bogu i zapovedi koje se odnose na odnose među ljudima. I one zapravo su zajedno. Ne može se voliti Boga ako se ne voli ljude. Kaže Sveti Ivan Apostol,
Onaj koji kaže da voli Boga, a ne voli brata svoga, on je lažov. On je lažov. Ne možemo voleti Boga koga ne vidimo, ako ne volimo ljude koje vidimo. A ko je moj brat, ko su moji bližnji? A svi sa kojima delim ovaj život? Ili svi oni koji su upućeni u svojim potrebama na mene? Eto, sve su to jako duboke reči i istinite. Istinite. A meni se sviđaju i možda puno jednostavnije reči, ali sjajne, našeg dragog Roberta, koji nam je puno puta govorio: treba da živimo kao dobre komšije. Pa to je već veliko. Kao dobre komšije. Ne jedni pored drugih, nego jedni sa drugima. Da smo u komunikaciji, da se možemo čuti, da se možemo zajednički dogovarati. Tako je to. Možda bih se još osvrnuo, lepo je govorio i naš prvi govornik o toj ličnoj dimenziji koja je presudna zapravo. I samo ljubavlju možemo ići napred. Ako ja mrzim nekoga, evo, uzet ću Dragana, s njim sam dobar, on se neće sigurno naljutiti. Ako ja mrzim Dragana, mržnja je u mom srcu. Njegovo srce je čisto. Jedini način da se bori protiv moje mržnje je ljubav. Ako počne da me mrzi, mržnja ulazi u njegovo srce i tu samo đavo trlja ruke. Ako me voli, dva su efekta. Jedan je možda, a jedan je siguran. Sigurno je to da njegovo srce ostaje čisto. A možda je to da se ja mogu promijeniti. I može sa tim čistim srcem da se bavi sa puno stvari, da ne bude opterećen. To nam je jedini put ljubavi. Pa eto, ja se nadam i molim se Bogu da živimo onako kako nas On potiče. Da volimo i Boga, da volimo i sebe, da volimo i ljude sa kojima živimo, da živimo kao dobre komšije i da budemo tako graditelji mira. Hvala lepo.